Panel diskusija u organizaciji Kancelarije za mlade i Centra za kulturu Gradac, koja je zakazana za četvrtak, okupit će nekoliko učesnika i nadamo se mnogobrojnu publiku koja će se uključiti u diskusiju. Đorđe, sa kojim ciljem je ova panel diskusija o slobodnom vremenu mladih organizovana? Slobodno vreme mladih, odnosno kvalitetno provođenje slobodnog vremena je uz kulturu jedan od strateških prioriteta lokalnog akcionog plana za mlade opštine Raška, koji će, nadamo se, biti usvojen tokom aprila meseca tekuće godine. Ko će biti učesnici ove panel diskusije? Učesnici panel diskusije će biti magistar Marija Ranđelović iz Niša. Ona je autorka knjige koja između ostalog govori i o slobodnom vremenu mladih, što znači da je stručnjak pre svega za oblast slobodnog vremena mladih, a sa druge strane imat ćemo i dobro poznatog i dobro profesora Dragutina Maslovarića iz gimnazije. Zatim sa nama će biti i predstavnik, odnosno predsjednik školskog parlamenta gimnazije Predrag Jelenković i moja malenkost Đorđe Radojičić i moja koleginica koja će biti moderatorka panela Jovana Radivojević. Jovana, ti ćeš kao moderator panel diskusije imati jako odgovoran zadatak da je vodiš. Pretpostavljam da se već pripremaš za taj posao, pa sa kojih će sve aspekata biti diskutovano o slobodnom vremenu mladih? Da, pa upravo su i panelisti odabrani na taj način da se obuhvati jedan široki aspekt slobodnog vremena. Dragutin Maslovarić će pričati s jednog filozofskog aspekta o slobodnom vremenu, daće definiciju slobodnog vremena, ali ne na klasičan način. On će pričati o tome da li je mlad čovek zapravo svoj, koliko je svoj u slobodnom vremenu i šta sve iz tog slobodnog vremena može da se stvori, na koji način može da utiče na njegovu ličnost. Zatim, Marija Ranđelović će pričati o tome da mlade treba mnogo više slušati i da mnogo više treba da se čuje njihova reč o tome na koji način će i žele da provode slobodno vreme. Ona kao neko ko je psiholog i ko je magistrirao u toj oblasti će se zapravo osvrnuti sa tog jednog psihološkog aspekta. Đorđe, panelista, će učestvovati na taj način što će se osvrnuti na to na koji način mladi u našem gradu preko i dokumenta lokalnog akcionog plana će moći da upotpune svoje slobodno vreme, dok će Peđa dati upravo reč mladih ljudi, jer je on predsednik đačkog parlamenta i on će reći nešto o tome na koji način mladi ljudi danas provode slobodno vreme. Dakle, osvrnut ćemo se i na pozitivne aspekte slobodnog vremena, odnosno kako to slobodno vreme može da doprinese u razvoju mladog čoveka, ali i na negativne aspekte, odnosno na sve ono što danas preokupira pažnju mladih ljudi, a zapravo sve te stvari mogu iskoristiti na mnogo bolji i pozitivniji način. U pozivu mladima da prisustvuju u ovoj panel diskusiji najbolje je da damo odgovor na pitanje zbog čega te večeri treba upravo da budu u Gradskoj galeriji i da prisustvuju panel diskusiji. Šta je ono što će dobiti od informacija? Pa, pored toga što će oni dobiti od informacija od samih panelista, veoma važno je što će moći da se čuje njihova reč, što će oni na sve teme koje panelisti budu pokrenuli i o kojima budu pričali moći da daju svoje mišljenje i da se aktivno uključe u sve teme i u sve što se tokom te večeri bude pričalo. Zatim, eto, kao što sam već rekla, moći će da čuju iz raznih aspekata na koji način to slobodno vreme mogu da upotpune. Pored toga što će moći da kažu svoje ideje, oni će možda moći da čuju neke nove ideje na koji način svoje slobodno vreme mogu da iskoriste i upotpune.